представлявам моят съюзен съговорник Илена Лука Worldwide. Обичам апарата му са интересни гости. Уипът миленик на женската популация. Именно 2016 година го имаше един от най-добрите концерти в арената Борис Трайковски в Скопие. 2006 година никъде присъдна за неговата кариера, където ще се появи на фестивалът Случа на скали, с името Пакъл и Рай. Чисто задоволство ми е да гледам Саша Ковачич. Саша, драго ми е, що си делал за ова приказна. Хвала вама што сте дошли и велико задоволство е видети вас после толико време. Мислим да е брат овој дао идеју и ето, то, пожели сме да направимо нешто да ће људи имати буквално неки свој ритуал, да у току дана поеду омиљени колач, попију одличну кафу или ручају са својим породицом и својим најмилима и тако смо дошли на ту идеју. A mislim da je brat kumovo što se naziva restoran. Pa ja u suštini imam ritual da svaki dan nakon treninga ručam ovde. To je definitivno jedan od obroka koji sigurno imam u restoranu ovde. A kad su neka lepša i normalnija vremena, onda i večera definitivno. Obzirom da je nešto večera malo kasnije, a sad smo nažalost svi koji se bavimo ugostiteljstvom ograničeni do 20 časova, tako da je večera ovaj put kod kuće. Pa ja sam baš izabrao dve... Tako je, dve sfere posla koje su najviše pogođene u ovo dobu pandemije. Što je turizam ti fali? Dobro, da, i turizam. I turizam se može. Mada, evo, koliko vidim ovih dana se onako i putuje na te neke egzotične destinacije. Ne može širom sveta, ali evo, ono, bar što se tiče Srbije, dosta lepo ima za Maldive, za, ne znam, Zanzibar, za Egipat, čini mi se, za Dubaj. Tako da, manje više, može da se otputuje, ali sad keša je bez. Da. Tako da, ako ima neka banja, to je onda super. Super, da. Pa pozitivna poruka je, ne pouka, generalno je, što se mene tiče, da smo porodica i ja živi i zdravi, to je nekako najbitnije. Ja kažem, uvek nekako gledam, iz nekog pozitivnog ugla, to je da je najbitnije zaista zdravlje svih nas. Sad, što smo manje više ograničeni u ovo ludo vreme za neko druženje, za kretanje, za putovanje, to je sad ajde po strani, ali najbitnije je da smo svi živi i zdravlje, da kažem. Uvek se trudim da gledam sve sa neke pozitivne strane. Da. Vidi što se policijskog časa tiče i tih nekih stvari, mi u Srbiji smo na neki način navikli na to, znaš, nije nam prvi put da se, znaš, kao ceo svet je ostao u panici šta da radimo, pa su potrčali u bližni supermarket da pokupuju sve, znaš, mi Srbi smo nekako, kažem, navikli na to i nama je to bilo, pa dobro, okej, šta, bit će, tako je, da, jak smo mi narod što se toga tiče, izdržljivi. A što se tiče liste želja nekih, pa ja sam u suštini ostvario neke svoje želje, zaista, do sada. Ajde, pričam sad nešto što se tiče tog poslovnog dela. A emotivnog takođe, eto, jedino što tu, u tom svojstvu, da kažem, porodično emotivnog dela, nisam se ostvario kao otac, eto, tako da bi to definitivno bila jedna od želja koja bi spala u paketu. Ugova, da, uloga vas i neće. Naputovo sam se za ono, bukvalno ovih, ne znam i sam koliko godina, tako da imao sam prilike da vidim dosta nekih destinacija, tako da u tom smislu, ajde kao, nije mi želja da odem sad negde, iako bih naravno... Sigurno baš ima mesta. Ima naravno mesta koje bih volio da obiđem, ali nije sad nešto što bih eto kao zacrto, jer sam sa te strane manje više ispunio neke svoje. Da, to je suština i Bogu sam drago zahvalan što sam upravo uspeo da izbalansiram i da u svojoj karijeri napravim da se bavim poslom koji najviše volim na svetu i kad nekako spojite zadovoljstvo i biznis ili posao,
onda mislim da ste zaista srećan čovjek. A... Imate istinska formula? Pa, neka formula je možda manje više u roditeljima, eto, dok ste deca, da imate nekog ko će vas usmeriti na pravi put i nekako prepoznati neke vaše afinitete i nešto čime ćete se sutra vi baviti. Tako da smatram da veliki procenat dolazi od strane roditelja, gdje će se dete usmeriti. Ja sam imao sreću da su me roditelji usmerili na pravu stranu i eto, srećan sam. Godinama kasnije srećan sam zbog toga što sam imao tu priliku uopšte se bavim ovim poslom, a na kraju krajeva i da imam publiku koja je prepoznala nešto što imam drugačije, ne kažem da je sad to najbolje, najgore, sredina ili kako god, ali je definitivno nešto što... Je autentično za tebe. Tako, i nešto za šta se u stvari ljudima i dopada. Kako gledam na sve to, ili se od samog početka pojaviš potpuno drugačiji i budeš zaista potpuno drugačiji, unikatan, imaš jedini svoj stil i pečat koji niko drugi nema, što je u današnje vreme zaista retko da se desi, mada može, a onda opet imaš drugu fazu gde pokušavaš kroz godine bavljenja ovim poslom da sebe spoznaš i da nađeš nešto u čemu se ti najbolje pronalaziš i šta u suštini najbolje doživljavaš, tako da meni je možda malo više godina trebalo da prepoznam neki pravi svoj stil, što naravno neću reći za prvi i drugi album da nisu moj stil, i te kako jesu, ali kroz godine, da, kroz godine sazrevanja, iskustva i poslovanja sam nekako shvatio u čemu se ja zaista najlepše osjećam i najbolje pronalazim, tako da to sve mora da dođe vremenom i za to su zaista potrebne godine. Ali i dan danas pevam svoje pesme sa prvog albuma i kasnije i sa drugog i singlova i tako da... Najvažnije koja je slušaš, nikada tvoja stara pisma deka niti onaka sram. Nikada, da. Ovo je zaista, u tom periodu je taj neki Italo pop bio jako, jako popularan i to je nešto što je tada bio trend, eto da kažem. Danas su trendovi potpuno drugačiji. I ja sam se uklapao u taj trend i slušao sam tu vrstu muzike. Tako da, kažem, tek kasnije sam shvatio da ja mogu da se podjednako dobro osjećam i u nekom malo drugačijem žanru. Ako kažem da volim te odave do neba, zažmuri i daj mi te usne od meda. Ne sve što poželiš, noćas pristajem ja. Osjećam kao svoj na svome, što ne znači da se ne osjećam u bržim pesmama, ali u baladama se zaista osjećam i kad komponujem sa svojim rođenim bratom, kako sedem za klavir, imam osjećaj da bukvalno mogu da iskomponujem 3, 4, 5 dobrih pesama u toku dana, ali u tom nekom maniru o kom pričam. Tako da, što se tiče bržih takođe, mi kad nas uvati ta neka kreativnost i to neko ludilo, znamo baš dosta pesma napravimo u toku dana, ali jednostavno jako smo veliki perfekcionisti i trudimo se uvek da izvučemo najbolje sebi i da jednostavno tek tad... Da, i vi znaješ tu svaka publika kad ide... Tako, i da jednostavno tek tad plasiramo nešto zašto smo, da kažem, 99% sigurni. Obzirom da smo pričali malo pre o nekim mojim početcima, Oliver je definitivno ličnost koja obeležila moje djetinjstvo i nekako koja je kreirala moj neki, slobodno mogu reći, i muzički ukus, tako da zahvalan sam mu na tome i žao mi što nije među nama više, ali je ostavio definitivno traga iza sebe i dan danas ga slušam. Oliver Dragojević. Eto, to je definitivno suština, da to je nešto, kažem, što mi opet
evocira uspomene iz mlađih dana i vraća me u te neke periode i zaista se lepo osjećam dok izvodim njegovu muziku. Pa mogu sa mog nekog aspekta da kažem kako je moje viđenje što se toga tiče. Ja sam onako prilično smiren u nekim kombinacijama ovde. Naravno da svako od nas svakodnevno i u nekim periodima ima neke promaše, ali trudim se da budem onako manje više sveden i ne mogu reći da sam neko ko previše obraća pažnju na trendove, već garderoba ne nosi mene nego ja nju. I zaista se ne opterećujem toliko time, ali volim da imam neke dobre komade i da se dobro osjećam u njima. Trenerke, definitivno, pogotovo u godinu dana unazad. Ja sad sebe kad ovih dana vidim u džinsu... Da, kad sebe vidim ovih dana u džinsu ili u nekoj drugoj odevnoj kombinaciji, zapitam se šta nije u redu, jer sam 24 sata nema u trenerci. To je, mislim, relacija mi je uglavnom toko dana kuća trening, pošto smo našli svakako bratija fitness centar gde smo uglavnom oni ja sami, tako da nismo izloženi nekim, da kažem, velikim brojem ljudi, ajde, slobodno mogu reći, su danas u današnje vreme fitness centri prepuni ljudi koji žele da treniraju jer su po ceo dan kod kuće i jednostavno šta onda da radiš, bolje da treniraš nego da sediš kod kuće. Tako da našli smo sebi neki naš štek ili mir i to mi je... Sebe divno koristiš teretana. Da. I uglavnom, kažem, teretana, restoran i kuća. I onda se nekako najlepše osjećam u trenerci. Ja se nadam da kao obožavaš i šalovi. Zimno vremen ili ima si ga zimao puleka i stiko. Zato on te budla tako Kilina Luka, uvek udaram za teba i se nadam da kada najde kada misli da kada ga koristiš, da kada ti se dopadne ta najnovata maška linija. Kilina Luka, a si kako uvek imaš vreme i tukaj je online shop od koji što ti pomogne sigurno da najdeš nešto za teba. Sad ću odmah da... Ima ulični kombinacije, da, može i da ga utvoriš da je kad razgovaramo. Da, definitivno Beograd. I crna boja. Opa, hvala najlepše. Jedna od omiljenica pretpostavljam. Super. Ako ništa drugo, ići će mi iz ovu kombinaciju danas. Da, majica i šal. Da. Super. Hvala najlepše. Da se zdravlja da si ga nosiš šal. Hvala. Na stranu, da, to je nešto što planiramo već možda dva meseca unazad. Napravili smo manje više specifikaciju i opreme koju ćemo koristiti. Ljudi su obezbeđeni na vreme, oko svega što je potrebno za snimanje, tako da, eto, samo je da, bila lokacija upitna i to smo sad rešili, tako da, Bože zdravlja, trebalo da snimimo sad u nedelju i da objavimo, ja se nadam, nešto tu oko osmog. Tako je, to je da stane tradicija, ili? Pa ne verujem. Da, ne verujem. Ovo više sad koristimo i priliku zbog vremena kako jeste. Jer do sada bi se ja uveliko bavio nekim, da kažem, novim projektom i izbacio nešto novo. Mislim, možda ne sad, baš u februaru, ali definitivno bi bilo u pripremi, što je na kraju će i biti i ovaj put, ali oko same promocije pesme i izbacivanja ćemo videti kad će biti najbolji period, ali mislim da je za ovaj neki prelazni period najbolje raditi neki live koncert. To je čisto da se malo održava YouTube kanal, da se generalno i ljudi koji su poštovaci vaše muzike... Da, iako nimaš da se izmeri fluidot sa publika. To je istina, da, ali i sa novom numerom se ne može izmeriti, nažalost. Tako da, upravo je to situacija, smo imali 4 numere za prošlu godinu i, nažalost, imali smo samo jedan koncert, kako sam izbacio sve 4, gde sam mogao da vidim reakciju publike i bio sam oduševljen reakcijom, ali to je to. Tako. Posle samo sa komšijama. Da. Thank you.
Da, jeste, jeste. Pa, ja smatram da je to upravo iz razloga što se ja doživljam kao domaći u Makedoniji i nekako ta publika koja mene podržava čitav niz godina takođe mene doživljava na isti način i to je kao kad imaš nekog svog i odeš na koncert nekog svog, eto to i kao i kažem iz mog ugla gledano, tako da uvek mi je drago vratiti se u Makedoniju i često ja komentarišem i sa kolegama i sa prijateljima da je to neka posebna energija između mene i Makedonaca i da zaista svaki put ono željno iščekujem da se družim. Ima jedna vrhunska, samo bojim se da neće biti za ovaj period jer sam ja neko ko je onako, ako ništa drugo, poznat po tome da balade izbacuje u neko malo hladnije vreme, da kažem. Ili... A ni leto ga da je. Da, a sad nam ide leto i vrlo se radujem leto. Svega treba temperatura. Tako je, da. Tako da bi u nekom narednom periodu definitivno izbacio pesme bržeg ritma i nešto što će malo, ajde da kažem, probuditi ljude i vratiti ih na neki, u neke normalne tokove života, jel? Tako da već tamo možda od oktobra meseca izbacim ovu baladu, ali kažem, što se mene tiče, mislim da je jedna od boljih. Zašto da ne? Zašto da ne? Nisam preterano razmišljao generalno o duetima. Eto, imamo neke planove, ali manje više se nije ticalo ex-u, da kažem. To su bili planovi sa nekim izvođačima koji su prilično dalje van kažem, ex-u takvog prostora, tako da vidjet ćemo zašto da ne. Ja sam uvijek raspoložen za novi saradnik. Super. Pa, znaš šta, ja generalno muziku najviše volim i od malena mene su roditelji upisali sa 5 godina u muzičku školu, tako da sam ja čitav život rastao uz dobru muziku i da se ne bavim muzikom, iskreno da budem, ne znam čime bih se bavio. To je moda. I to dobro ti odgleda znaka, da? Možda, ali mada sam taj tip manje više gde god da me baciš, naći ću se nešto. Ne kažem da bi pravio možda neke zavidne rezultate, ali definitivno bi se snašao u manje više svakoj profesiji. Tako da, eto, to je nešto što bih morao definitivno da razmislim. Šta bi to drugo bilo. Super, a ti govor mogu za dvojina za vreme? Ako sam te dobro uopšte razumeo. Pazi, do sada sam te sve razumeo, ali ovo poslednje baš si našla pitanje da me ukopaš pred kraj. Ne. Super, ti blagodaram što bi še delo da Lena Luka Worldwide i se nadam da se gledamo, kako što kažeš, naskoro Makedoniju. Biće mi drago, jedan veliki, veliki poljubac za sve moje Makedonice. Tako, mi biše prijatno ovo tvoje društvo i se gledamo. Tako, sad po rakiju. Da. Živi bili.